Ama kao više to hrče, aman. Auč. Cijelo jutro neko hrče. Ko to hrče? Sky wishes? Lepa? Pa da. Au, šta me udari? Jao, šta me udari, čoveče? Zato što hrčeš cijelo jutro, nepodnošljivo je. Kako da te ne udarim? Zašto ja lepo magijom ne zatrpam? Zatrpa sebe. Sky wishes! Budna sam. Šta nije u redu? Nije u redu da si pala na mene. Pokušavam da je zatrpam. Zašto bi je zatrpala? Lepa! Lepa! Ko me zatrpa? Sky wishes! Sky! Nemoj magijom! Nemoj magijom! Nisam ja! A nego ko je? Lepotica ima pametnije posla nego da se maje sa mnom. Moja frizura, čoveče. Šta mi urade? Lepotice, ubit ću te. Ubit ću je. Zašto, jutro sam ja za sve kriva. A nisam. Aj, prekinite da se gledate. Pustite Celestiju na sunce. Celestio, obasipaj me svoj bebim suncem. Celestio, molim te, obasipaj nas. Au, Celestio, crno, šta urade? Celestio je postala pesak, ura! Wow, čekaj, sve je ova Celestija. Celestija! Jeee! Moj Bože. Kako neuredno. Sky wishes, očisti ovo. Imaš magiju, očisti sama. Upravo si. Hej, stani! Ne! Au, au! Au! Lepotice, nemoj! Lepotice! Prekini! Da prekinem? Ok. Jednako je čista, upravo si. Celestija, Celestija, Celestija. Nemoj da gazaš po Celestiji. Šta? Uplaši me, dete. Si normalna. Pa gaziš po Celestiji. I ja gazim po Celestiji. Jedna mala Celestija. Daleko je ona od male. Trebalo bi onda da je sve na dole Celestiju. Celestija! Ćao, Celestija! Hoću da budem s tobom. Celestija! Celestija! Moj Bože! Sky wishes, idi po nju. Nemam nameru, idi sama. Ne želim. To je daleko. Možeš magijom da se transportuješ. Mrzi me, Sky wishes, možeš i ti. Ne mogu. Imaš krila. Pa šta? Ne. Tako je bolje. Lepotice, zašto? Lepa, da li te ne dira lepotica? Celestija! Nema nikog normalnog ovdje koji bi me razumeo. Zašto? Zašto je moj život ovako? Čekaj, mogu gledati. Celestija! Jaj! Ne znam da gasim po Celestiji! Celestija! Polako, Celestija! Ona je skazila tu Celestiju! Celestija! Stini, oprosti! Čekaj, Celestija! Pa ti si duboka! Ne, ja te tako udaram, Celestija, ne! Celestija! Budi dobra devojčica! Celestija!
Celestija! Ovo nenormalno se još zamačio sa Celestijom. Bože me oprosti. A ja svakako moram da odem. Da si stuširam. Da mi ova mrlja na kapitu. Kaj više, odmah da si došla. Da. Molim te, očisti mi kopito. A zašto bi je to uradila? Možeš i sama. Ne mogu. Možeš. Ja više ne postojim, jel ti jasno? Ja nisam tvoj sluga. Ali jesi. Ti si moj slugić. Ko će da mi očisti kopito? Lepa. Lepa, hodi vamo. Jesi ti Celestija? Da, princeza Celestija mi je rekla jedno važno obaveštenje. Celestija ti je rekla važno obaveštenje. Koje? Stoj. Rekla je da mi očistiš kopita. Zašto bi ja to uradila? Želiš li da vidiš Celestiju ili ne? Želim. Ona mi očisti kopita. I kad ću je vidjeti? Pa... Nisam baš sigurna, ali... Pa za jedno 3 nedelje. 3 nedelje. Prođu sata i minuta i sekunde. Čisti ga. Najbolje sam ja. Čisti. Ne mogu više da budem lepotičin sluga. To je tako zamorno. Čekaj malo, pa ja nisam nikad ni bila. Ona me samo iskorišćavala. O moj Bože, zašto život mora da bude ovakav? Stvarno ne znam. Celestija, molim te, počet ću i ja kao lepa. Molim te, Celestija, pomozi mi. Ne mogu više ovako. Muči me. Samo da je tu princeza Celestija. Ona bi mi pomogla. Celestija! Moja kapita!